Dragi moji, na razgovorima za posao postoji jedan prostor koji je tanak led i na kome mnogi propadnu. A to je moment kada vam postave pitanje i kaže vam, kažite nam nešto o sebi. Mnogi ljudi se toliko zbune da ništa korisno ne kažu ili kažu svašta nešto, samo ne ono što treba da kažu. Danas ću vas naučiti u ovom videu šta i kako treba da odgovorite na to pitanje, a da bude super korisno i vama i onome ko vas ispituje. Ja sam Slavica, ovo je moj YouTube kanal i ovdje uvek možete da nađete razne korisne savete kako da kreirate život i posao koji ćete da obožavate. A danas, kao što rekao, govorimo o razgovoru za posao. Pre ili kasnije svako se usudi na taj razgovor za posao i da bi vama lakše palo da se usudite, a znate tačno da će u tom razgovoru u nekom trenutku da vam kažu, i to na samom početku skoro, kažite nam nešto o sebi. Jako je važno da taj trenutak iskoristite. To su vaših 3 minuta otprilike, znači ne više, ali to su vaših 3 minuta. I za ta 3 minuta treba da budete super pripremljeni. A kako da se pripremite? Sad ću da vam kažem. Jer šta se u stvari dešava? Većina ljudi zabaguje kao a u glavi me šta kažem o sebi, šta pričam o sebi. Ne znaju odakle da krenu. A neki opet kao, jao, super. Sad krenem ja od kulina bana. Rođen sam tu i tu, odrastao sam tako i tako, ne znam. Imam 2 dece, imam 2 kučeta, imam ovo, imam ono. To, verujte, nikoga ne zanima. To nije ono što misle kada vam kažu kažite nam nešto o sebi. Tu vas testiraju u stvari da li ste spremni za razgovor i šta ćete reći. A u njihovim glavama, zapamtite, ovo je lako da se zapamti, u njihovim glavama je imali tu mene. Znači IMT, znate, imali tu mene. Oni vas slušaju da čuju da li ćete vi biti sposobni da obavite posao za koji ste se prijavili, da li ste pravi izbor, i na koji način ste korisni toj kompaniji. Znači, tada je prilika za vas da kažete sve ono što je bitno, da oni razumeju da ćete umeti da radite posao, da ste pravi izbor za njih i da ćete umeti da donesete neku vrednost i da ćete umeti da rešavate probleme. Znači, šta je važno? Oni vas pitaju time šta ti donosiš na to što je nama vredno, zbog čega bismo te primili u ovu kompaniju i plaćali te za ovo što ćeš da radiš. I zato je to odličan prostor da krenete. Ja ću vam dati 3 stvari koje treba da sadrži ta maksimum 3 minuta priča o vama. Pod broj 1, da krenete od onoga čime se bavite i šta su vaši uspesi. Znači, odmah krenete na to. I uzmite olovku i papir i pišite šta ćete reći. Znači, zapišite, pripremite se. Na primjer, ne znam, ako ste recimo se prijavili za posao da vodite nekome društvene mreže, reći ćete, ja se bavim društvenim mrežama već 10 godina, na primjer. Ne znam, vi ćete napisati čime se vi bavite, koliko godina. I za to vrijeme sam imala XY klijenata iz recimo 5 industrija i uspjela sam da kod svakog od njih povećam reach i engagement, na primjer, to je važno u tim industrijama, u vašoj će biti nešto drugo, za od 50 do 500%, na primjer. Ali to treba da kažete ono što je tačno. Ali je važno da kažete, znači, čime se bavite, koliko dugo se time bavite, u kojim industrijama i koje ste rezultate postigli, znači, koji su vaši uspesi. Odmah tu kažete. Sljedeća stvar koju govorite je to koje su vaše jake strane. Po čemu ste vi posebni od drugih? Znači, i možete da kažete, ok, moja jaka strana ili ono što mene čini posebnom je da ja umem da prepoznam trendove. Šta u stvari publika hoće da čuje? Kako publika hoće da komunicira? Kako publika hoće da se angažuje? Ja to umem da prepoznam i umem da primenim. Kažete šta je ono što je za vas karakteristično i po čemu ste stvarno jaki. Ja sam uzela ovaj primjer, vi možete svoj, naravno, da napišete. Ali morate da sednete, da razmislite, da to napišete. I pod broj 3 je da stavite u neku situaciju
kako ćete to što ste sada rekli da primenite u firmi o kojoj se radi, u njihove firme, oni koji su vas pitali to pitanje, da im date neku situaciju, neki primer, šta ste smislili, kako ćete da primenite to čime se vi toliko dugo bavite, imate iskustvo i pravite dobre rezultate i tu vašu jaku stranu. Znači, napravite neki primer, smislite nešto. Malo o firmi se raspitajte, vidite i to je lepo napišite. Znam, ljudi kažu, ja pa sad ja treba kao da odem da se tamo pripremam. Da, treba da se pripremate, to je jako važno. Znači, da napišete ovo, da izgovorite dovoljno puta da vam ovo bude prirodno. Jer ćete svakako imati priliku to da kažete, pa makar i da vas oni ne pitaju, recite nam nešto o sebi. Imaćete priliku da kažete ove stvari i ove stvari treba da kažete. I jako je važno da vodite računa o zamci u koju nekad ljudi upadnu kada idu na razgovor. To je kao, ja ću da budem svoj, ja ću da budem to što jesam. Apsolutno. Ne treba da glumite nikakvo ludilo. Treba da budete ono što jeste, ali najbolja verzija onoga što jeste. Znači, na razgovoru za posao ne pokazujete ništa drugo osim najbolju svoju stranu. Znači, ne nešto što niste i ne da pokažete sve najgore od sebe, nego najbolju svoju stranu. Kao da idete na dejt. I na prvom dejtu ne pokazujete neke svoje slabosti. Ali se ni ne pravite da ste neko ko niste, jer onda to neće opstati. Znači, budite svoji, budite autentični, budite dobro pripremljeni i pokažite najbolje od sebe. A ako hoćete više da naučite o napredovanju u karijeri, postoji online program koji je stvarno fenomenalan i sastoji se iz brda ovakvih saveta i lekcija. Imate link ispod, možete da kliknete i da se upišete. Mislim, mi to radimo 2 puta godišnje, tako da uhvatit ćete neki od upisa i vidimo se tamo da puno toga još naučite, jer mnogi ljudi su nam javili da im je ovo mnogo značilo, su promijenili posao i konačno se uopšte usudili da nađu posao koji žele da rade i koji će da vole. Subscribe i zvonce i vidimo se sljedeći put.